Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu emisiju Između dve vatre. Naša večerašnja gošća, Blondi, otkrila je koliko je Dalili Dragojević zamerila što se druži sa Marijanom Zonjić. Mesto da ode sad kući svoje, da ode lepo, šta će po Beogradu i s kim je po Beogradu sa jednom ženom koju nema... Ona je tada bila sa Savom, pa u WC bila sa Savom, pa je bila na plažu sa Savom, pa je došla puna peska. Dalila je bila domaćica i ne znam sad i verovatno. I napravila je kuću i bila je baš ono žena na mesto, brate. Ja ne mogu da kažem ništa protiv te žene, ali šta će joj to... Da. Ne znam. Blondina mi je otkrila svoju tužnu prošlost, kao i to da je trpela nasilje od bivšeg supruga. Ja sam, ja ti kažem, dobijala udarac da sam ja padala. Znači, tako sreće jednom, pao sam u nesvest, sto je bio stakleni. On se kockao i ja sam rekla da se ne kocka jer treba da jedemo. No, treba od nečega da se... Ne da udari šakom, nego ovako i tufa. Kao i mnogi, i ona je u našoj emisiji izabrala između Dejana Dragojevića i Dalile Dragojević. Dejan nije pokazao neke stvari kao muž. Ne možeš ti da sediš u kuću, a da ništa ne radiš. Da tebe šeta žena po svetu. Blondi je kao majka dva sina osula žestoku paljbu po Takiju Marinkoviću zbog vaspitanja njegove ćerke Maja Marinković. Ja sam bila prva starleta, evo ja ću vam reći. Danas za 20 evra devojka ide sa muškarcem. Ej, to nema niđe. To nema niđe. Za 50, 100, ti normalno. Yes. Sa nama da sedneš u, to je privilegija. U tom vremenu, tebi treba da bude to jako jak muškarac i treba 500 evra da sedne s tobom. Ti smatraš da Ivan Marinković sve ono sa Željkom radi isključivo zbog kamera? On laže. Evo ja ću ti reći. Šta laže? Laže. Kad je prišao detetu, prišao je zbog publike. Da malo mislimo na to dete. Što je za njega najbolje? Majka. Znači, Ivan Marinković je krpa. Da. Ti masiraš sa završnicom. Šta znači? Svaka žena ili muškarac, sad ne idem samo na muškarce, kao traže taj happy end. Ostanite uz nas.